Pozdrav svima, evo na brzaka čisto da kažem nešto o igrici, ne o igrici ovoj, nego da kažem čisto o jednoj igrici koju sam dobio od gospodina Alena Pejća ili ti Tech Expose-a, koji mi preporučuje šta da igram. Ekstra igrica tipa ovaj fazon, fizika, ovo ono, ali odlučio sam se za Trials iz jednog razloga što mi je ta Happy Wheels igrica nije, ne znam, ne sviđa mi se jednostavno fizika na toj igrici. I to je to, znači, bukvalno ista priča kao ovo, samo što je ovo po meni bolje. To je jedna stvar, a druga stvar, i odmah krećem da igram, ako želite bilo šta da me pitate, bilo šta, napravit ću sledeći klip, u stvari neću sledeći, nego prvo ću da snimim ovaj Resident Evil 6-icu, pa ću posle toga napraviti klip gde odgovaram na vaše komentare. Znači, ne na komentare tipa da mi pišete komentare, nego ako želite bilo šta da me pitate, privatna poruka, ako ne znate privatnu poruku da napišete, pošto je malo zeznuto na ovom novome, onda mi napišite, jednostavno u komentarima napišite šta želite da me pitate i ja ću da vam lepo iskreno odgovorim. Jer jednostavno imam suviše vremena, nemam previše view-a, tako da bukvalno mogu svaku da odgovorim iskreno šta mislim o tome, šta mislim o ovome, o sebi, nebitno bilo šta god da vas zanima. Ništa, ajde mi krećemo igricu da ne bi ja tužio. Odigrao sam trening da vidim koji je fazon. Evo, odigrao sam ovu. Čisto sam odigrao da vidim kontrole, znači ne igram je baš po prvi put. Znači, odigrao sam već jednu stazu, ok. Trenutno imamo 125 kubika. Ovo je kao cross. I ovo je onaj deo koji najviše mrzim kod bilo koje igrice, loading. I krećemo. Checkpoint, joooo! Moram da klikćem dok ne naučim. Evo ga opet. Dobro, hvala. Nisam trebao baš ovo da uključim. Da, prvi utisak kao da sam bukvalno u ratu. A jeste, i Boeing 357 nek mu padne na glavu. A, dobio sam. Ne znam šta je kvalifikacija neka. Ovo nisam igrao. U stvari jesam. Čime stojalo ona bronza, ali prekinuo sam, nisam završio stazu. On ga verovatno tretira kao da sam ga igrao. Ajmo druga stazica. Stazica, što se fin. Alo. Kao restart. Odlično je, znači ja sam se, znači prvi utisak mi je ekstra igrica. Jedi govna, jebem li ti mater. Evo ti je, jebalo ti je. Ajmo. Čekaj bre, prijatelju. Plivaj. Znači, enter, brate, i kurac, šta R?
Čekaj, gdje beše stalno ginem, to ću smanjiti gas. Ovdje ja mislim. Ne, ili ovdje. Stani bre, prijatelju, opa! Alo? Jadan čovjek. Kad će doći da kupim drugi motor? Ovo nije slabo. I ajmo treću stazu. Mapu kako već. A jeste, ja sam u rat. Ne. Iskreno, odlična igrica, barem za sada. Jedino me malo smara ovo slovo R da klikćem. Ali onako pristojna igrica. Ovako 2D igrice tipa platforme obožavam da igram. Tako da mi ovo... Nemoj, molim te! Crko da Bog da, jebem li ti. Aj, pređemo i ovu stazu i to bi bilo prve impresije, možda napravim i drugi klip sa... A ne da bude ovako lako ovo, jer iskreno ne nerviram se nešto. Aj brate, skinem gaće pa me jebi brate. Jebi me pa me pusti da igram brate ko čovjek. Znači dekoncentrišu me ove bombe, sve se tripujem da će da mi padne neka na mene. Ajmo. Majmune. Bravo. Ako me bude aknula jedna ova bomba... Šta je ono tamo? Meg. I to je to. Share, oće, bit će na YouTube. Ništa, znači... Da bre, jeste! Malo pre sam lupio da padne Boeing, evo prvo pale bombe. Ništa, ljudi, to je to što se tiče ove igrice. Moje preporuke, skinite, nije velika, ja mislim da je otprilike oko 3 GB, što da ne, znači nije dosadna. I to je to. Reći ću vam još jednom, znači snimam Resident Evil sljedeći klip. Posle toga odgovaram na vaša pitanja, slobodno pitajte šta želite i to je to. Ljudi, pozdrav, pa se čujemo.